Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovanim gledalcima. Mi se nalazimo ispred Centra za socijalni rad u Pirotu i ovoga jutra razgovaram sa direktorkom Centra za socijalni rad Marijom Vasić. Dobro jutro direktor. Dobro jutro vama i dobro jutro našim gledalcima. Završena je revizija korisnika, kakvi su podaci? Da, završena je revizija korisnika. Mi smo imali, sada je ukupan broj korisnika novčane socijalne pomoći 1163 porodice, što kažem iz meseca u mesec se to povećava. U reviziji smo imali skoro polovinu porodica koji ostvaruju ovo pravo, znači oko 580 porodica je bilo u reviziji i mali broj je u reviziji izgubilo to pravo, negde oko 50 porodica, ali kažem i sa tih 50 koji su izgubili pravo, imamo 1163 aktuelnih porodica koje su na evidenciji Centra za socijalni rad koji koriste pravo na novčanu socijalnu pomoć. Podaci svakako nisu dobri. Vidimo da se broj korisnika povećava konstantno. Iz meseca u mesec broj korisnika novčane socijalne pomoći raste. Mi smo imali jedan period, znači u julu i avgustu, kada je bio manji broj korisnika, manji broj u odnosu, kažem, na prethodne mesece, ali jeste da konstantno raste broj korisnika novčane socijalne pomoći. Nažalost, nadamo se da ova situacija se malo promeni i da imamo mi manji broj porodica koje će koristiti ovo pravo. Jesenji period je vreme kada sve porodice imaju veće troškove i kada je potrebno da se odvoji novac i za zimnicu i za ogrev i za decu, za polazak u školu i tako dalje, a naročito je to problem kada su to porodice koje nemaju sredstva, tako da ste i tu da im pomogli. Pa jeste, septembar je mesec kada mi imamo pojačane gužve u hodnicima, pojačan broj stranaka upravo koje žele jednokratnu novčanu pomoć za ove potrebe koje ste i vi rekli, i mi se trudimo da onim najugroženim porodicama kojima je stvarno ova jednokratna pomoć potrebna, ustupimo jednokratnu pomoć za ove potrebe, pre svega sada septembra, kažem, za udžbenike, za nedostatak udžbeničkog pribora za školu. I sada će krenuti naravno i zahtevi za ogrev. Mi nemamo velikih sredstava da bi mogli da podmirimo baš sve korisnike kojima je ogrev potreban, ali mi ćemo napraviti jednu selekciju tamo gde su najugroženije situacije, oni će dobiti sredstava za ogrev, a ako imamo sredstva, znači malo ćemo taj spisak i proširiti. Ovaj period jesen i zima je period kada se veća pažnja poklanja i starima i onima koji su udaljenim selima. Naravno, mi konstantno brinemo o našim korisnicima koji su u udaljenim selima, naročito su alarmantna staračka jednočlana domaćinstva i mi smo tu aktivni. Naravno, tu je i Crveni krst koji svoj deo aktivnosti sprovodi, ali mi ćemo sada takođe u saradnji sa Crvenim krstom, znači, dati određene spiskove za korisnike koji će dobiti pakete koji su izuzetno kvalitetni paketi koji će staračkim samačkim domaćinstvima verovatno biti na kućnu adresu dopremljeni. I to je jedna vrsta pomoći. Evropska unija organizovala jednu interesantnu konferenciju na kojoj su učestvovali predstavnici našeg Centra za socijalni rad. Tako je, prošle nedelje u Beogradu je jedna značajna međunarodna konferencija bila. O značaju te konferencije govori broj prisutnih ministara kao i broj prisutnih evropskih delegacija. Kažem, konferenciju je otvorio ministar Đorđević, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Na konferenciji, na panelu su učestvovali i ministarka Jadranka Joksimović, rektorka Beogradskog univerziteta je učestvovala, kao i Sem Fabrici i direktorka kancelarije UNICEF-a za Srbiju. Bila je i šefica pregovaračkog tima Evropske unije Tanja Miščević, kažem i još pomoćnika iz sektora pravosuđa, gde smo dobili određene informacije, odnosno podstrek za pristup daljim evropskim fondovima, gde će Evropa finansirati određene projekte koje se odnose na pravo, jednakost i zaštitu građanstva, znači sve ono što i mi radimo i nas zanima. Kažem, panel diskusije je bila vrlo značajna, jeste bio prisutan jedan broj direktora iz centara i ustanova iz Srbije, uglavnom su, kažem, bile tu evropske delegacije koje su i prezentovala svoje iskustva u onome šta su bili fondovi gde su oni aplicirali i šta su bili njihovi zadaci kao učesnici, odnosno zemlje Evropske unije, šta su bile obaveze davanja, da tako kažem. Tako da smo tu pokupili
stekli jedno značajno iskustvo. Razmišljat ćemo o daljoj saradnji sa i ovim kancelarijama i sa projektnim aktivnostima koje ćemo pokrenuti. Za to je potreban jedan dobar tim. Ja se nadam da ga mi imamo i da ćemo eventualno napraviti projekte koji će biti značajni za Evropsku uniju. Nadam se ja i da ćemo uskoro pričati o ovim projektima koji će nam biti odobreni. Hvala vam mnogo. Ja se iskreno nadam. Hvala i vama. Eto, čuli ste koje su to novine i aktuelnosti u Centru za socijalni rad u Pirotu. Vanja?